piše od, zbog korone, danas umrlo 300.000 ljudi. Ljudi moje, šta je ovo, cijeli svijet će pomriti. O, tada je naši škole. Lipa moja djeca, vidje kako se on meni dobro ide u školu. Moli, šta si ti se patio nama toga telefona? Aj piješ zadeću, hajde! U tatu, nemam ja zadeće. A mene zanima što nemaš, napravi da imaš zadeću, hajde! Pa kako sestra mora biti na telefonu, a ja ne mogu? Pa pusti nju, ona je dijete, ona ne zna ništa. A ti hajde faca knjige, hajde! A joj bret! Tata, hajde kupi novu masku za telefon, ova mi je već stara. Ma more sine, tata će te kupiti. Kako god ti hoš masku, ne iskuplju ono, tata će te kupiti. Mo lipa duša moja. Tata, hoću ja masku za telefon. Ma šta će te maska za telefon? Šta će te to ne treba? Pa kako njoj moraš uzeti, a me ne mereš? Pa ona još malo, ona ništa ne zna. Duša tatina.